od severa ka jugu, od istoka ka zapadu, kanjonima i rekama, planinama i jezerima. Vraćamo se našim korenima i prirodnim lepotama Srbije. Ja sam Miša Pajić, a ovo su moje priče sa vode. Pozdrav kolege ribolovci. Evo, za razliku od prošle nedelje, odlučili smo da dođemo na, pa ajde, možemo, ne možemo reći da je isto mesto, ali vrlo slično. Milene, šta smo se organizovali, gde si nas sad to doveo? Nalazimo se na Somborskoj tromeđi, znači veliki bački kanal je u pitanju. Kao što si rekao, prošle nedelje smo pecali na Čičovima, kanal Dunav-Tisa, to je znači sa naše leve strane predvodnice, a ovo je sa desne strane nekih 300 metara. U principu, 300 metara razlike je totalno drugačija voda. Mi smo sad praktično pre prevodnice, a bili smo posle prevodnice tamo na kanalu. Kako ćemo ovde danas pecati, šta očekujemo pre svega? Pa ovde, za razliku od tamo gde smo pecali onu sitnavež koja ima baš nenormalno puno, ovde mislim da sitne ribe uopšte ne bi trebalo da bude. Znači, neki akcenat ćemo staviti na krupnu babušku, koja je čak dosta krupnija prosečno od one tamo koji su ti pecali. Pa ćemo probati to. Je spodno nešto za doručak? Naravno, 3 kg mesa. Ovo je bio ribolovni deo, a Acer nam je zadužen za mešanje hrane, kako ove ribolovne, tako i za mešanje naše hrane. Pa da ne gubimo vreme, idemo sada da zamešamo hranu, ako slažeš. Idemo. Pošto ćemo danas pecati sa dve tehnike, znači tehnika kaveza i tehnika metod, za kave smo se odlučili da primamo CC ili Tiger Nuts, što je dosta slatka i krupna primama sa puno peleta i lomljenog tigrovog oraha. Tu ćemo dodati vode. Dosta upija, morat ćemo posle ostaviti malo da ovako. A do tad ćemo zamešati pelete na bazi halibutovog brašna. Tu ćemo dodati 3 do 4 merice vode, a u drugu činiju ćemo isto te pelete, ali bazu tih peleta u stvari, koja je sitne granulacije, znači brašnaste granulacije. Tu moramo malo više vode, pošto ona upija u startu više vode. Nju ćemo napraviti ovako kao blato, ali ona će to sve da upije, da nabubri i bit će idealno. Ja sam se danas opredelio, znači pecat ću na hranu profesional na bazi jagode. To je hrana dosta krupne granulacije i zato neki savjet za pripremu takve hrane je da prvo na suvo prosejete, pogotovo što ću da pecam metod, znači neće mi biti potrebne ove krupne partikle koje ima, ali ću ih svakako ostaviti negde sa strane ako bude prešlo na kavezno. Ostavit ću sad da odstoji neko vreme, prosijati, dokositi ako treba. I to je to. Prošlo je 20 minuta. Hrana je nabubrila baš kako treba. Sad ćemo je prosijati. Kao što se vidi, u hrani ima dosta peleta i dosta krupnih partikla. To ćemo sve vratiti u hranu, promešati. Hrana za kavez je gotova. Što se tiče peleta, peleti su isto nabubrili, znači njima treba jedno 20-25 minuta, tamo dok počnemo da pecamo, oni će biti savršeni.
i što se tiče praškašte, prima me za metod, također spremna. Tako da možemo početi. Ovo je babuška. Aha. Baš je veliko prostranstvo ovdje, velika je tromeđa, mislim kao i sve tromeđe, ali meni ova nešto deluje malo veća. Ono što je zanimljivo da kao i prošli vikend kad smo pecali dole nizvodno od prevodnice, također i ovdje nema neke dubine, dosta je kanal zamuljen, ima dosta trule trave dole na dnu i to potencijalno može da nam predstavlja problem da se ta hranilica zajedno sa našim mamcem sakrije u tom nekom onom najfinijem sloju mulja. E sad, kako sam ja informisan od strane Saše i Milana, ovdje se peca dosta daleko, ja sam vjerovatno ovdje najbliži na nekih 50 metara. Milan izašao, pa ja mislim, jedno 10 metara dalje od mene i tu već dobio prvu ribu. No, tek smo jeli krenuli, Milan je dobio odmah na početku jednu ribu. Saša i ja smo uzeli još po jedan štap da probamo u ovom bližem delu, da se igramo malo sa crvićima, sa živim mamcima, da vidimo da li će možda da odreaguje neka bodorkica ili ne znam, neka sitna kesega krupatica. Za sad tu nema dešavanja i kako stvari stoje, pokušat ću još narednih sat vremena, ako se ne bude ništa dešavalo, taj štap ću da sklonim i uzet ću još jedan štap da probam također na metod, da imam što više varijante da se igram sa bojom i aromom mog mamca. Jedna baš lepa babuška, po čemu je ovaj deo prepoznatljiv. Došla je na ovaj pop-up aroma ananas i hranova, kao što sam na početku rekao, na bazi jagode. Daljina 70 metara otprilike, znači nadalje ovoj poziciji na kojoj peca. Sistem, znači fluokarbon sa trnom, udica 16 ovdje riseo, evo ako. Još jedno je dobio. Pa evo, sat i po, možda i dva su prošla od početka ribolova. Za ovo vreme samo je Milan imao dve babuške, Saša i ja, ništa. Jedan kiderčić, beznačajno skroz na žive mamce. Prešao sam i s drugim štapom na metod. I evo ga prvi udarac, Jovane, pomjer kameru. Opa! Evo, u toku razgovora, prvi udarac i riba je spala. I riba je spala, nažalost. Ali dobro, nešto se javilo. No, kako god, krenuo sam kod Saše da vidim šta se kod njega dešava i da li negde grešimo, šta grešimo, da pokušamo zajednički da konstatujemo šta je u pitanju.
Šta se desilo? Desilo se to da riba nije spala, nego je pukla struna, odnosno pukao je predves. Da li je bilo negde u nekom kršu, ne znam, ali udice nema. Sale, ko tebe radi kao i kod mene, a? Tako je. Imamo vremena za razmišljanje. Šta misliš, šta se dešava? Pa ne znam, ja sam sat i pol vremena sad pecao na kave, znači žive mamce i ispostavio se da to nije dobitno. Tako da sam ja sad stavio dva štapa na metod, jer ispostavio se da je to dobitno, pošto Milan, da. Naš kolega, on ima dva komada već na metod, on od početka peca samo metod. Tako da ćemo sad videti naredno vreme, pecam samo isključivo metod. A on je stavio ananas? Pa ja sam jedan štap stavio na beli luk, a drugi na bananu trenutno. Ja sam sad evo imao potez, nažalost, pukla struna na beli luk i beli vafter, beli luk. Beli vafter, beli luk. Ne, izvini, ne beli luk, nego sir. Ali znaš što sam uradio? Radio sam kombinaciju, stavio sam tigrov orah i ovu hranu sam stavio po pola. Čisto da bi bilo malo kontrasta možda u boji kad vafter dođe, da kad ona krene da se topi, da dobije veći kontrast. Taj štap na koji je bio udarac je bio bliži tamo Milan. Moguće da je u zoni tamo negde levo, jer mnogo je veliko područje da bi se to precizno izmarkiralo onako, tako da možda ne bilo loše da i ti malo priđeš meni tamo. U stvari da istisnemo Milana, da ga malo pomerimo, neko on ide malo levo, a mi da bacimo tamo negde. Možda je još tamo levo, ako da još bolje bude. Da, sad ćemo mi njega polako, neće oni znati, mi ćemo njega potisnuti, ajmo da krenemo, da. Moram da promenim udicu. Evo, jedna mala udičica sa trnom. Osi 300-400 grama uzme bez ikakvih problema. Nego da ja vratim ovaj beli sir. Pa da pokušam ponovo i da napravim istu kombinaciju. Dva različita mamca više zbog kontrasta nego zbog bilo čega drugog. Evo, malo tamne hrane, pa onda stavimo ovaj terčić ovde, pa malo tajgera. I sve ćemo to još rukom malo da stisnemo, da bi dobili tu kombinaciju, vafter je gore, kako treba, pa da probamo. Došla je evo i treća babuška. Pecanje je dosta monotono, prosto mora da se čeka. Malo pre sam ovde izbrojio sigurno da je bilo jedno 16-17 pecaroša i bukvalno bez ikakvih dešavanja. Tako da ne mogu biti nezadovoljan. A opet, s druge strane, naravno svi očekujemo bolje i ne bi moglo bolje da radi. Ista taktika, oba štapa, ista daljina. Mamac i dalje ananas, znači sve tri na ananas na žuto, definitivno daje rezultat. Još jedna riba u nešto kraće vremensko intervalo je došla, znači nije bilo potrebno toliko čekati. Znači nekih 5 minuta, neka babuška. Ova voda je jako čudno, zato što zna se desiti da sedite po 3-4 sata da nemate potrebe i onda da u nekih sat i po vremena uhvatite 5-6 kila 10 ribe. Moram lagano, tanak je predvez. Da, riba je dosta krupa. Krajnje je vreme bilo. Ne još samo Milan da peca. Samo da ne ode gde ne treba. Po načinu kako vozi, rekao bih da je babuška, ali sad ćemo da saznamo. Nadam se da ćemo uspjeti da je izvučemo, da ne ode, bar da je ugledamo.
Dođi malo. Babuška, kao što sam pretpostavio. I to prava jedna zimska. Nisam video kakve su Milanove, ali ova je skroz lepa riba. I došla je na žuti, naravno, ananas. E sad, da li je do ananasa ili je do žute boje, baš žute, ne znam. Ali pokušat ću nešto slično da utvrdim. Evo recimo meksički med, nek bude sledeća. Pošto ove jagode, ruže i ostalo danas ne daju rezultat, njih ću da sklonim. Bacio si dosta levo. Stvari ne znam, ne vraća. Oda levo. Ne znamo ni šta se dešava, da li smo se upecali. To je, da li si ti mene upecao? Pa dobro, to da. Možda ima i riba neka, a? Pa nešto udara i... Samo ne znam kome šta udara. Tebi. Evo, kao što vidite, Mišo pokušao na sve načine moju ribu da uzme, ali opet mu ne ide. Tako da ću ja da ipak je izvadio. E, namjerno me prebacio, namjerno me je prebacio. Kako smo krenuli specanje, približava se sve više, izgurava me ovamo, ali nema veze. E, lepa baba, svakako, nema šta. I lepo je udarila stvarno. Prava. Nije kao ove, ali lepa je. I paraziti u repu. O, standard. U ovo doba godine to je skroz normalno. A, Mišo, čovječe, hoće da mi otme šivu. Kako? Ovo je dalji štap. I definitivno žuti mamac hoće. Znači, sve smo nešto probali. Ništa nije htjela da uzme. Milan je od jutros bio uporan u smislu sa ananasom i žutom bojom. I što kažu, jeli, kad ne možeš da pobjediš, prikloni se timu koji dobija. I tako, evo, žuto i druga riba. Samo da uzmem meredom. Lepa babuška. Brava baba. Da je vidimo. Školsko kačenje za sred donje usne. Udica bez kontra kuke, kao što rekao, guru, kujem jedan i baš lepa jedna babuška. Baš lepa. No, idemo da je stavimo kod Bilanovu čuvarku i da nastavimo sa ribolovom. Sad imamo još neku zanimljivost koju nam je Milan pripremio. Kad se dođe u ove krajeve, ovo što je Mišo spominjao iznenađenje, to za nas baš nije iznenađenje, to je nešto sasvim normalno. Tako da ja ću sad malo da napustim pecanje i da se posvetim nekim drugim stvarima. A ti, Mišo, baci pogled na ovaj štap. Ajde vidimo dokle je roštilj stigao. Pa kad neće riba, hoćemo mi. Ohoho, pa da. Sale, možda ne znaš 500 metod, ali kuvaš vrhunski. Babuška je došla na mamac od 8 mm ukus ananas. Sad ćemo isto to da ponovimo. I riblje pelete od 2 mm. Mešamo sa primamom na bazi tigrovog oraha. Znači pola-pola. Pola tigrovog oraha. Pola peleta.
Pa evo, pošto nas je Milan nahranio, kakvi stoji utisci, recimo, do sada? Znaš da sam je uvek negativac. Dobro, otkrio si šta je radila, otkrio si ananas, jutros žuti ananas, u stvari žuti wafter, i to je davalo rezultate. Rezultate, ako se može tako nazvati, s obzirom vidio si sam koliko je jednom trenutku bilo puno ribolovaca, da niko imao ni jednu ribu. Opet mi smo nešto napravili, da kažem, kako je tako je, ali nešto smo ulovili. Dobro, zima još uvek, hladno, evo sad malo smo se skinuli, sunce ugrejalo dok smo pekli roštilj, ovo ono. Aj, čudna je voda sama od sebe, rekao sam to već. Nego ti sad standardno moraš da ideš? Ja moram, ja napuštam, sport zove. Ode čovjek da igra fudbal, pa te pozdravljam i mi se vidimo, ajde, ćao. Za to vreme ti i ja ostajemo sami da pokušamo još, hajde da kažemo, nekih sat vremena možda da išeškamo neku ribicu. Sad si dobio jednu ribu, a šta je došlo? Na žuti ananas je došlo. Na žuti ananas. Tako, na žuti ananas. Kad sam promenio poziciju mesta, tako da ja mislim da je malo i do mesta. Pozicioniranje ribe je trenutno... Tako, da. Grupacija ribe u stvari na jednom mestu. Ja se nadam da ćemo još prevariti po koju. Ajde, probamo još malo. Ajde još malo. Samo takla jedno, ja sam začekao još malo da vidim da li će se nešto desiti, ništa se nije desilo, međutim na to jedno, pošto je jako daleko, ja sam samo jedan trzajčić video. Riba je tu. I to je za ovo neko, da kažemo, zimsko pecanje, više nego solidan ulov. Onda ovog, na primjer, njoj miks, da bude svega pomalo. Ribica je tu, ali nešto čudno. Da nije terpan, ajde. Nije. To je bilo i utanjilo, šta kaže? Pa kako bih rekao, posle par promašaja i posle promjene mesta uspio se nešto i upecat. Tako da ja mislim da je došlo kraj, da mi pakujemo i lagano krenemo. Da sačekamo ono pravo proleće, da krene, malo da voda ugreje pa da... Tako je, da malo riba počne i da jede i da radi intenzivnije. Boga mi, i na mišiće i na sreću. Ali u svakom slučaju, lepo smo iskoristili dan. Da, nije loše bilo, bilo je tu par ribica. Evo, gledam i kolege oko nas, sve je to dosta tanko, da kažeš. Poneka ribica se javi, ali mislim za ovo doba godine i za ovu temperaturu vode. Aj sad kao nešto malo sunce ugrejalo sad možda, ali još uvijek smo još u zimskim odjelima. To je za nas sunce ugrejalo, a za ribu, za ribu još uvijek nije. Ja predlažem da čim malo ugre, da kad ispitate malo ovdje terena, okoline, samo da mi se javite i da se ekipom dođe. Podrazumeva se. Do tada bistro. Hvala, tako. Da se vidimo. Ćao. Pozdrav.